Ćao ljudi, dobrodošli nazad. Danas snimam jedan od mojih verovatno omiljenih videa. Ovo je moja omiljena tema, a to je make-up. I danas se šminkamo zajedno. Dobro jutro ako gledate ovo ujutru. Prijetan provod ako gledate ovo možda dok se spremate za izlazak. Znate li one slike što sad kruže internetom kao ono girl aesthetic i onda kao kao sprema se, šminka se i kao na tabletu je neki video ili nešto, kao bože kad bi dobio moj video, zaista bih to voljela. Danas konačno snimam video sa mojom novom paletom, osjećam se nešto kao jako smireno, baš sam zen u ovom videu, da li će se promeniti taj vibe tokom snimanja ili neće, nemam pojma, kao vidjet ćemo. Danas imamo konačno Pat McGrath paletu. Čekajte, moram da uzmem i drugi. Nisam vam je propisno predstavila, snimila sam video gde radim sa njom, međutim tako sam ga zbrzala da je jako loš video. Bio ništa dobro, nisam prikazala ni nijanse, niti je look na očima lepo ispao, znači sačuvaj me Bože. Pat McGrath paleta dolazi u ovom kartonskom pakovanju. Dakle, ona se nalazi u ovom unutra, ja sam ovo naravno sačuvala. I ovo je paleta. Paleta je jako teška. To mi je možda jedina stvar zbog koja mi se ne sviđa, jer ja bih je realno nosila svuda, a stvarno mislim da ova paleta nije baš da je onako nosate u koferu. Zaista je onako više kao vanity table paleta. Jako, jako teška. Nema nazive nijansi, dobijete u fiocim je, dobijete zaseban kartončić sa nazivima nijansi. Znači, iza je ovako zlatna, napred je crna. Ovo je kao gravura, vidite da je 3D. Ovo je najkvalitetnija paleta koju sam ja ikada posjedovala. I ovo ogledalo, da li vidite kako je ogledalo? Pogledajte. Ovo je van serijski. Ovako izgledaju nijanse. Meni je jako dugo bila želja da posjedujem pet paletu, ali nisam bila sigurna koju. Gledala sam i one male, gledala sam i onu Bridgerton kolekciju i naravno ove Mothership i stalno sam razmišljala koju bih mogla da uzmem da mi bude najiskoristivija. Tokom protekla dve godine kako se stalno šminkam i stalno koristim palete Sinki i nekako mi se iskristalisao taj svakodnevni stil gde ja mahom koristim te neke roze nijanse, hladnije ili svetlije i baš koristim šimere i onda sam proučavala njene palete i zaključila sam da bi mi možda ova broj 9 Sunlit Seduction bila najidealnija. Broj 11. Jednostavno ću okretati zauvek, znači broj 11 je u pitanju, a ne broj 9. I zaključila sam da bi mi ova bila negde najidealnija za svaki dan, zato što vidite, mnogo mi nezgodno, ne mogu potpuno da je otvorim za slepiće vas jednostavno, evo ga. Vidite kako ima taj savršen balans tih nijansi koje su sve onako rozikaste i vrlo, vrlo iskoristive. Tako da sam se ja odlučila da kupim ovu paletu i ja sam je naravno već koristila, što mi se možda još više dopada zato što sad mogu da vam kažem onako stvarno, stvarno onako šta mislim o njoj. Ja ću raditi danas kompletan Get Ready With Me, znači od, ono, from scratch. Počet ću sa Maybellinom, znači pripremljena mi je koža sa ovim MAC Hyper Real Skin Canvas balzamom i imam SPF. Noktiće, zamolit ću vas da ih ponovo ignorišete zato što ću ih sada neko vrijeme oporavljati tako da će izgledati ovako kao dečačke šočice. Od pudera ću danas koristiti Maybelline Superstay Skin Tint Serum u nijansi broj 6. Znate već moj favorit. Ovo je bukvalno bez greške. Ja svakog dana nešto drugo stavim na lice, ali jednostavno ovo je jedini proizvod da ja tokom cijelog dana nijednog momenta ne pomislim na svoju kožu, da tokom cijelog dana kada se pogledam nisam u fazonu nešto se desilo, nešto se dešava, nešto mi je ovdje funny. I, na primjer, kad se spremim, znači stavim na lice i spremna sam i idem, ne zagledam previše lice što mi se dešava sa drugim proizvodama, a i nijansa mi je stvarno savršena. Blendam sve MAC-ovom 170 četkicom za tečni puder. Nevjerojatno. Znači, uvek je ovaj puder u pitanju. Uvek je ovaj puder u pitanju. Čak mi sad lice zaista nije dobro. Znači, zaista mi je... That time of the month. Idemo na korektor. Koristit ću Dior Nijansi 1W. Znači, bukvalno moja životna misija da potrošim ovaj korektor i to se ne dešava. Znači, to se uporno ne dešava. Mislim, ima veliko, ima 7 ml, beš ili 9, kako sam, 11. Nije ni čudo što ne mogu da ga potrošim. Malo ću da korektujem ovu
regijicu. Ovdje, ovdje, ovdje. Ovo mi ne vredi da korektujem kad je praktično u liniji kose. Blendat ću sve Blush 32A četkicom. Ja bukvalno vama ne mogu da opišem koliko mene raduje pet paleta. Znači, meni je šminkanje postalo takav jedan divan ritual svakodnevni. Baš zbog tih proizvoda koje obožavam, jednostavno pričinjavaju mi zadovoljstvo i uživam u tome. I pet paleta, od kako sam je dobila, mi je svakodnevni ritual. Meni se recimo ne dopada naročito kako se ona snima i kako se ona vidi na kameri. Imam utisak da se ne prenosi onako kako bi trebalo, kako bih ja voljela da se prenese. Ali, verujte mi da je uživo i itekako dobar efekt. Moram spustiti ovo previsoko ste mi, ali moje ogledalo vam onda smeta, da, ovako je mnogo bolje. Ali moje ogledalo vam smeta, ne vidite me lepo, ta linija ogledala. Na usnama imam ovo Comme des ulje za usne koje sam dobila u Goodie Box paketu. Onako, baš je gusto i dosta je lepljivo, ali baš dobro negujem. Dobro će mi pripremiti kožu. Stvarno ne znam za vas, ali ja imam bukvalno jedan period u mesecu gde se ja toliko ospem i sve mi izađu u guljici, sve mi izađu ovde po, što je dobra stvar, one se ne vide toliko, ali mislim vide se uživo i ne, mene nerviraju, znamo to već svi. Ali sve mi ovako izađu ovde, znači jawline i ovde ovako sa strane i ja poludim, ali traju kratko, traju tipa 4 do 5 dana i onda se povuku. Ovo sad su mi u procesu povlačenja, ali to se dešava svakog meseca i imam utisak da se to dešava oko ovulacije. Mislim, ko nije da imam utisak, nešto ispratila sam. Ovo su sve, ovo što sad koristim, sve su moji standardni proizvodi. Većinu ste već vidjeli, imam par novih proizvoda, ali većinu ste već vidjeli, to je moja dobitna kombinacija, da kažem, za svaki. Idemo na Fenty Amber, stik za konture. Bukvalno najprirodnija stvar na svetu koja se tako dobro blenda. Nikada mi nije flekavo ništa kad koristim ovaj stik. Toliko je prirodan, a opet imate, znači imate konturu ili prosto ja čak ni ne konturišem, ja to samo malo senčim. Meni Fenty jedino nema dobre, da kažem, pudere i korektor. Jedino te stvari mi od njih nisu nešto odgovarale. Ali ovako brand kao brand stvarno, bukvalno svaka čast na svemu. Idemo na bronzer, Catrice Sun Lover. Imamo ovo novo Trendy Tap rumenilo, može se reći viralno, i jako je pigmentovano, onako malo više je pink nego baby pink, i ja njega baš onako pažljivo koristim, mislim, mi svi znamo da ja ne volim rumenila, ali da ću ih uvek kupovati, također to svi znamo, to nije nikakva tajna, i ja ga sad stavljam ovde ovako samo. Vidite, jako je lepo pigmentovano. Da, baš je lepo pigmentovano. Videla sam fenomenalan video na TikToku. Jedan dečko se šminkao i stavio je ovde rumenilo. Međutim, ja sam probala i meni definitivno ne ide. Ali možda neka druga nijansa, ne ova. Imam i ovo Bella Pierre rumenilo. Uf, kako je dobra boja. Dusty Rose. Koju sam dobila, mislim da se... Ne, Amaretto se zove. Koje sam dobila u paketu i koji je tako lepo šimerasto. Hoću da, samo da probam. Meni je dala kako bi ovo moglo biti moje novo omiljeno rumenilo. Da. Yes. Yes. Ima skroz, znači šimer u sebi. Imam još nešto što želim da ostavim za sam kraj, kao naravno, nadam se neću zaboravim, ali ovo, jo, Catrice Space Glow Highlighter, kao da li uopšte nosimo highlighter još uvek? Ne, ali, molim vas, ne. Znači, da, ne, ali ovo da. Primijetila sam da su highlighteri kao out, kažete se ne, se vidi ovo na kameri? Što ja ogledalo vidim, ali bukvalno Holo Pink zove moje ime kad su highlighteri u pitanju, ali hoću njega da iskoristim na kraju. E sada,
Ono što je jako važno je da stavimo bazu na kapke pre nego što pređemo na Pat McGrath. Ova sveća iza preti da zapali stan, ali pošto u Nemačkoj je najnormalnije da vam pošalju vatrogasnu brigadu za sve ikada, nešto se ne štrecam previše ni za to. Hajmo da pređemo na Pat McGrath. Ono što je jedini kao disadvantage ove palete nije ova nijansa koju ona ima, previše pink za moj kapak. I ono što sam primetila i takođe je da hoće da joj budu malo patchy te mat nijanse. Probala sam sve nijanse iz ove palete, sem ove u ćošku. Da li možda sada pravi moment da je probam? Inače sam planirala da vam izvedem look koji najviše volim i ono što mi se najviše svidalo sa ovom paletom. I postoje, znači, dve, ovu nisam probala, a ova fenomenalna, ova, koliko je dobra ova nijansa, ona je takođe, znači ova nijansa je takođe patchy. Hajde probat ću, zašto da ne, znači ajde probat ću, naneću samo u krajnji ugao oka ovu, mada tople su joj sve ove nijanse. O da. Da, predobro. Boga mi da, ova će ići sjajno uz moju omiljenu. Ali pigmentacija je ludilo. Pigmentacija, koliko sam smešna sa ovim oblikom senke na kapcima. Pigmentacija je ludilo. Fenomenalno. Hajde da blendam, pa uzet ću, čim bi mogla da blendam? Hajde uzet ću ovu, ovo je Blush Makeup 66, a ovo je od prirodne dlake. Nešto ne referiram ove prirodne dlake, ali ajde. Tapnut ću malo u ovu. Ovo je look koji ja radim, znači i na dnevnoj bazi, kad idem na posao. Znači to su ti lookovi koje ja rotiram manje više. Volim da menjam senke svakog dana, po raspoloženju, po garderobi. Ja mahom preferiram na sebi neutralne ka hladnijim tonovima. Što se tiče senki, definitivno shvatila sam da je to moj vibe, da mi se najviše dopada, mom oku najviše prija kada te nijanse nosim. Znači Dusty Rose, nešto hladnije, šampanj nijanse, nešto mi peachy nijanse i te neke tople bronzane nijanse. Ne sviđa mi se kako to nekako izvuče iz mene, ne znam ni ja, neko bledilo. Ali sam koristila i ovu nijansu recimo, ova je onako nekako dobar balans, ova. Vidite? Uff, znači ludilo. Ludilo. Toliko je puterasta nijansa. Ovo nisu oni kao chrome shimmeri, ovo su oni koji se predivno prelivaju na vašem kapku. Takvih ima tri, ja bih rekla, sa ovim finišem nijanse. She's giving me life. Pogledajte. Znači ja kapak samo pripremim mat nijansama i meni sav posao zapravo rade šimeri. Generalno moj go to šimer je iz Hudine palete, to moram da vam kažem iskreno, znači jednostavno i Anastasia Beverly Hills Dusty Rose iz Soft Glam palete, znači taj dusty moment meni fali, to je ono što mi ovde fali, znači dusty moment, malo sive. Ovo mi je bukvalno najbolja blenderica koju imam, u pitanju je Zoeva Luxe Crease 228, nije ima u standardnom, ovo je neka limited, kao serija sam kupila neki set limited, ali ima u standardnom, znači normalno crno ovaj, izdanje. Luxe Crease Zoeva, najbolja blenderica na svetu. Isto je od prirodne dlake, ali za razliku od ove recimo blush, vidite kako je malo ono raščerupana i nekako nije tako glatka, ova je top. Dodat ću još trunčicu, ove tamne. Moram da uzmem ovaj kartonče da vam kažem nazive nijansi. Mnogo me smara što su nazivi samo ovdje, ja ih naravno nikada neću zapamtiti, tako da kao sačuvala sam ovo. Kao što rekoh, moja omiljena nijansa je ova ljubičasta, koja ima u sebi, ali ja ne vidim što ja vam sad pokazujem, ok, evo ga, znači kripujem ovdje iza, koja ima u sebi plave nijanse. Znači meni izluđuje, vi ne vidite ovo preko ring lighta. Jednostavno ne. Znači, ovo možda vidite, ovu rose, vidite kako ona i zlatna i roze pink. E pa, moja omiljena ova sadrži onako plavičaste
čestice u sebi. I mada je kao malo tamnija nego što bih ja koristila na dnevnom nivou, jednostavno je najlepša. Znači, jednostavno je najlepša. Također, ja obavezno iskoristim ovu najsvetliju kao šampanj nijansu, obavezno. Znači, obavezno, to ću vam isto pokazati, a onda ćemo u nekom od sljedećih videa probat ću ja malo sa ovom crimson nijansom da radim, jer je zaista, zaista spektakularna nijansa. Jako me podsjeća na, sad ću vam pokazati, što se tiče moje mezimice, vi mene recimo često pitate za ovu nijansu, da li vidite ovu? Vi mene često pitate što imam na očima kad nosim nju. I recimo to je taj neki vibe, samo što je ova mnogo tamnija i jača. A ovo mi je, ovo je ono što meni fali. Znači vidite ovaj sivi zagasi, taj dusty moment. Taj moment na kapku, to je jedino znači što bih ja kao izmenila da mogu da menjam Sunlit Seduction, ali kao ne, nećemo je menjati jer je savršena. Pazite, ova nijansa, kako može da vam završi posao, ajde vidim kako se zove, znači zove se Hypnotic Bronze, kako može samo ona da vam završi posao. Znači, pazite ovo. Bukvalno, enough. Znači, samo nju. Bukvalno, samo nju na ceo kapak. Vidite kako je to puterasta. Skroz tekstura. A evo, vidite teksturu od ove Astral Pink Fetish. Vidite kako je ona malo praškasta. Znači, ona je onako malo haotična. Oh, Isuse, Isuse. Znači, bubreg dajem. E sad, a ovo je ludilo. E, ovo je ludilo. Sad krećem da dramim. Sad upadam u dramu. Pazite ovu crimson nijansu. I opazite. Znači, pazite. E, ovo je kad vam kažem peči na kapku. Znači, njoj bi vjerojatno trebao setting. Znači, setting spray, to ćemo mi, znači, postarat ćemo se mi i za to, nije to nikakav problem. A ova zlatna, ova je vjerojatno najlepša zlatna koju sam ja vidjela ikada do sad. Znala sam je preko ove, ja sam haotična sad. Znači, ja bukvalno ne znam, nisam to ni htjela, preko ovo mi je, ovo sam, evo je. Znači, ja nemam reći. Morala sam da plaknem ruke da bih mogla da radim, pošto ću ja raditi također svojim omiljenim alatom, a to su moji prsti. Idemo sada u moju omiljenu nijansu, koja bi bila Astral Amethyst Allure. O Bože, znači, o Bože, vidite, pogledajte. Samo utapkam prstima svude po kapku. Znate kako ova sija pod onim, recimo, LED svetlima? Koja mi definitivno trebaju. Ono što onda možemo da uradimo je da uzmemo neku... Uzet ću ponovo ovu blaš. Čisto da malo to ode gore. Znači da se ne zadrži previše dole na kapku. Malo to rasporedimo. Jer kad su svetle nijanse u pitanju, to ja mogu i prstom, znači da prenesem i na gornji deo kapka. Međutim, ako tamnu nijansu, vidite kako je, mislim sad on kao, vidite kako je tu taj pregib. Taj pregib je meni uvučen. Ja stalno pričam, ja imam veliki prostor na kapku, ali ovo je meni, znači ova kost. I meni je kapak uvučen. I iz tog razloga ja ne mogu baš previše, ja imam prostor, ali ne može to da izgleda nekako, dosta toga je uvučeno. I ako sa tamnim nijansama krenem prstom na gore, zna da bude baš mrljavo. Znači, tamne nijanse mi je bitno da nanesem na kapak, znači na taj udubljeni deo, i onda ih ja ovako blago rasporedim da one dobiju tu širinu i da se to lepo, znači, sve rasporedi po kapku. Tako ih ja rasporedim na kapak i onda mogu da dodam. Ako mi treba intenzitet ili ako želim još šimera, onda ja to dodajem naknadno. Sad ćemo malo da začinimo sve ovo. Ono što bih ja mogla da dodam sada i voljela, ono što mi smeta zapravo, sad ću vam reći, ono što mi smeta je što je ovo onako jedina nijansa koja baš ide na hladno i sa kojom god, koju god da ju dodate, otoplit će vam je. Dodat će vam zlatno, jer skoro sve od ovih, sem ove, sadrže zapravo i zlatne čestice. Mi imamo ovako, imamo crimson, imamo ovu i ovu, koje su vam onako hladnije. Čekajte, ili to? Da. Ne.
nevjerojatno, ova se čini potpuno hladna. Imamo Crimson, imamo ovu, znači Amethyst, imamo ovu i one su onako hladnije, bez zlatnih, ove ostale imaju zlatan deo u sebi. Ono što mene sad interesuje, da li možemo da dodamo, što ja nisam nikada do sada dodala, da li možemo Crimson da malo dodamo. Vidite, jel vidite kako je ona mrvasta? Vidite mrvice? Znači, nije puterasta. Meni daje muke kad je Crimson u pitanju. Kako se odmah menja struktura. Ja bih dodala malo Crimsona tu. Evo, pogledajte sada, znači, kada mi je prst sa fiksatorom, ali nije natopljen, sam omaramicu tapnula, evo, struktura potpuno drugačija. Crimson bi bio definitivno wet senka. Se vidi? Ja mislim da se vidi. Vidi se. Ali sada je crvenija, znači roze, nije tako hladna kao što je Viz. Definitivno Crimson je ludilo od nijanse. Toliko me... čini srećno. Idemo sada da ovom šampanj nijansom sredinu malo začinimo. Znači, kontate koliko je to pigmentovano. Jako je bitno da potrefite ugao. O, Isus. Pa dobro, ljudi, što mi ne kažete da se nisam setovala? Uzet ću malo hudice da setujem ovo što vidim da je počelo da ludi ili... Ne, uzet ću Chanel. Zoevina Luxe Powder Finish četkica ova. Nju ćemo u ove svrhe. Oh, much better. Sad je bolje. Sad je bolje. Ja, mene jednostavno šminka toliko smiruje da sad kotlam da ne pričam uopšte sa vama. Ja sam, ovo kao, ovo, kod mene nikada ne bi mogo da bude chit-chat get ready with me, zato što sam ja toliko fokusirana i toliko je to za mene smirujuće da ja kao ne pričam. Možda ovo treba da bude voice-over video, kao ja ću prvo da se šminkam, onda ću da radim voice-over jer ja se toliko fokusiram i onda skontam kao, jao čekaj stani, ali kao ja ne pričam, ali oprostit ćete. Ja vidim mnogo lepše nego što verovatno to vi vidite. Ali sigurna sam da vam je jasno. Jako sam srećna što sam ovu paletu kupila i što nisam bacila novac. Od kako sam je kupila, svakodnevno se šminkam sa njom i ne stojim i ne skupljam mi prašinu. Znači, to me neverovatno raduje i mislim da stvarno ovo je era, ja mislim da je ovo prošla godina i verovatno će ovo biti ovo, znači, potpuno era konzumerizma. Mislim, šta da vam kažem, ja sam ta. Znači, ja sam ta koja pada i koja kupuje i koja ima impulsivne kupovine i jednostavno koja non stop razmišlja o kupovini. I mislim da je jako bitno kada kupujemo bar ove skupe stvari da ne poletimo. Ja sam dugo razmišljala o ovoj paleti i mislim da sam izabrala pravu. Uvijek su me privlačile one koje imaju, ima ona jedna sa onom plavom nijansom, ima jedna sa zelenom i meni su te senke prelepe. Plave i zelene senke su mi prelepe, lepo mi stoje. Ali jednostavno neću otići da radim sa tirkiznom ili sa teget senkom za oči. Mislim, prosto meni se to lično kao ne... Vidite, da želim, išla bih. Znači, što se tiče nijansi, ja nemam problem sa nošenjem senki. Ali se lepše osjećam tokom dana i slično. Pričala sam već, sigurno sam pričala o tome, da mene boje brzo smore. Često i kad diskutujemo o tome da li nosim boje, mene boje smore i... Stvari koje kupim u boji mi brže dosade nego ovakve klasične stvari. Znači, ja sam sada ovaj džemper uzela u Zari, košta 20 evra i sigurno ću da ga nosim dok se ne uništi. Zato što ne može da me smori sivi džemper. I, znači, ali da je ovaj džemper pink ili da je plavi, verovatno bi mi već sljedeće nedelje. Pa i sljedeće nedelje bi mi bio dosta sigurno, sljedeće godine da ne pričamo. Tako je isto i sa šminkom. Kad me ponese boja, kao desi se u toku dana, pogledam i kao... Mogla je ovo drugačije da bude. Ali kažem, meni je ovo kao prirodno, meni ovo nije boja. Recimo, znači, ovo su mi oni kao prirodni tonovi. Ja ću sad da stavim eyeliner i da nalepim trepavice. To već znate kako ide. Što se tiče eyelinera, koristit ću ovaj Essence of eyeliner. Ovo je legenda od eyelinera. Znači, najpreciznija stvar na celom svetu, ja stvarno ne znam. I koristit ću trepavice, samo da vidim da li imam još uvek pakovanje da vam pokažem koje su, jako su kratke. Naravno, sa AliExpressa to je ovo pakovanje.
3DE01. Ne znam da li mogu to da iskopam negde pa da vam ostavim. Znači, oznaka je 0E01. Imam samo još jedan par, ali završit će dobar posao. I onda idemo da radimo usne i da isprobamo ovo čudo. Samo što moram da snimim za TikTok, ne znam kako ću sad da snimim za ovo. Ma, ja sam drugi čovjek s trepavicama, stvarno. Znači, shvatila sam da kao... Da bukvalo, meni oči izgledaju tužno bez trepavica. Ali šta da se radi? Znači, šta da se radi? Ne možemo uvek da imamo trepavice. Htela sam da kažem, toliko su prirodne. Neki ljudi su blagosloveni da ovako izgledaju i sa maskarom. Ja kao, ne. Jako su prirodne. Ovo su bukvalo najprirodnije, samo što su malo krute. Malo im je tresa, ono kao... Ali funkcionišu. Što se tiče usana... A ne, ne. Prije usana... Hoću samo da uzmem ovu NYX Jumbo Pencil koju ne volim, ali kao... Dobre za ove svrhe. I hoću malo samo gornju liniju kapka. Znači, malo samo sa ovom brown olovkom. Čisto malo senku da napravim. Ovo je Zoevina četkica 241 Precision Smudger. Samo zato što je ova linija, naravno to se sad ne vidi, ali vidi se uživo, tresa je debela od trepavica i prosto onako... Malo mi se to vidi, pa hoću čisto da napravim senku, da to malo spojim, da ne bi onako štrčalo. Ne znam da li ja to mogu vama na kameri da dočaram. I kad nanosim na gornju stranu samo ovu olovku, ne pravi mi toliki haos koliki pravi na donjoj strani. Što se tiče usana, gde mi je olovka? Malo pre sam je uzela. Evo. NYX Brooklyn Thorn. Ovo je ova Suede. Čekajte. Kao možda bih mogla da je zareže, majku. Mislim da sam sanjala da idem u Zagreb da radim usne. Odakle meni to? Ima u Zagrebu neko ko dobro radi usne? Da li mi podsvest nešto poručuje? Denona Rouge u nijansi Beatrice. Uzela od pigmentacije. Četkica za ruž, ovo je Blush 20B. Da malo tu liniju blendamo. Kako ovo dobra kombinacija, ha? Mislim da bih mogla da dodam na ovo Aura 14 ovku. Aura 14-ica Love Revolution, predobra olovka za usne, znači bukvalno. That's nice. Fali mi sjaj. Fali mi sjaj uz ovo. Dodat ću ovaj Kiko Hydra 3D Nijansi 4-3. To je to. To je to, savršeno. Savršeno. Umazala sam se u lepak za trepavice. Oh, znači, ovo su moje boje. Ovo su moje boje, ovako se osjećam najbolje u svojoj koži. Znači, ovo mi je najbolja. Ne znam. Trepavice ne funkcionišu. Da, trepavice su u fazonu mi odosmo. Znači, podigle su mi se skroz. Moment. I sada je moment da probamo ovaj moment. Znači, ja ovo moram sada da snimim za TikTok, što ćete me vi oprostiti, ja se iskreno nadam, jer ovo je ludilo. Kako se ne vidi uopšte na kameri, dobro. Pokazujem za sekund kako izgleda. Ok, probano je i okačen je video na TikTok, tako da idite na TikTok da vidite, oduševljena sam iskreno. A ovaj pink je, znači pink highlighter, vidim da ne mogu da vam... Mogu da vam dočaram ovdje, evo ovako. O, bože, ludilo. Nije ovako kad se nanese četkicom, verujte mi. Kao, hajde, kad smo već tu. Stati meni tako nekad kad nije dan i ja izvadim onaj MAC Extra Dimensional Skin Finish, moj omiljeni highlighter, i bukvalno se okupam u njemu i tako odem na posao. Kao, ne zanima. Znači, ja moram da uživam u šminkanju i bukvalno svakog dana uradit ću ono za čim imam potrebu. Znači, ja pomislim samo, ne, ovo možda popravi danas samo moj MAC najomiljeniji highlighter na cijelom svetu i ja ću jednostavno da se okupam u njemu. Dobar je ovaj, malo je krupnije mleven. Malo je krupnije mleven, malo onako teksturu naglasi, ali je dobar. Dobar je. To je sve za ovaj video. Nadam se da vam se dopao, nadam se da vam je prijao. Pišite mi dole obavezno vaše komentare.
čuvajte se, hidrirajte se, hvala vam za svaki subscribe, hvala vam za svaki like, hvala vam za svaki komentar, hvala vam što ste tu, vidimo se uskoro u nekom od sljedećih videa i to je to, do tada, ćao!